Zdravo, ja sam Dijana Gajin, dolazim iz Renjanina. Vidim sebe na sceni kao vaterina i pravo osoba. Mislim da je pevanje lakši posao zato što ja sam osoba koja ne volim da radim, znači tako da mislim da je to lakše, bar za mene. Ja sam Dijanin menadžer, Goran, inače sa Dijanom radim 2 godine. Ja kao menadžer, osim što radim sa pevačima, radim sa modelima i fotomodelima. Moj menadžer ima 35 godina i Skleka je, ne znam ništa preterano puno o njemu, ali sam sigurna da može nešto da uradi za mene i da napravi od mene, da budem neko i nešto. Pored pevača i modela, moji klijenti su Jennifer Lopez, Rihanna i Jessica Alba i još mnogi drugi. Verujemo mu svi i mislimo da možemo sa njime daleko da stignemo. Stars in their eyes, it's the same old story. Well, they just didn't realize, and it's a long way to come from the dog and dark karaoke machine. Dobar dan, zdravo. Dobar dan. Hej, ciao. Ciao, ja sam Dijana Gajin. Dolaziš odakle? Iz Renjanina. Kaži mi, imaš nekog stilistu ili si se sama obukla? Sama sam se obukla. Dobro, pomogao mi je menadžer i producent, opet oni malo bolje se razumiju. Imaš menadžera? Da, imam menadžera. Bravo, bravo, varno. Koje si ti godište, izvini što? 96. sam godište. Ko ti je menadžer? Goran mi je menadžer, radio Step Creative Studio, Team Creative Studio. A producent? Vladimir Todorov. Vladimir Todorov? Da. A styling? Ovaj kosa, zanima me frizura. Za frizuru se pobrinula moja dobra drugarica Teodora, ona ima završenu školu frizersku. Aha. Dobro, znači imaš ceo tim, što da, jeste, jeste. Spremna si, vrhunski. A vidiš ti, ona već ima i producenta i menadžera. Ne, ozbiljno je shvatila posao. Vidio sam neke silne fanove, su to tvoji fanovi dobro? Da, to su moji fanovi. Ja ću da padnem sa stolice, kakvi fanovi? Menadžer Goran, tekstopisac Dijana Kečkeš, isto tekstopisac Isak, moja mama, moj tata, moja sestra Ivana i brat Bora, brat Milan i sestra Kaća. Ostali su moji prijatelji, drugovi. Ja mislim da će, ne treba da uđe u finale, ali... Vidimo je u poslednjem krugu. U poslednjem? U poslednjem krugu je vidimo. Pa jednostavno bit će šteta da je ne postoji. A ukusi se razlikuju, tako da to ne zavisi samo od nas. Ja sam sigurna da mogu da prođem, verujem u sebe, u ljude koji me podržavaju, mislim da mogu, znam, verujem u sebe. Cool. A šta će nam otpeš prvo? Pa, može cece štata za mene? Može. Stvarno šteta za mene, a mogla sam ja da budem sve, al' nisam. Šteta je, evo tonem sve dublje, tu život vuče me, a kako sam samo plivala. Mogu da te pitam nešto sad, izvini. Jesi pevala nekad ovako javno pred ljudima? Ne, ja sam na Radio Stepu pevala, sad čekam da mi izađe prva pesma, mislim da se završi. Dobro, jesu te čuli inače ljudi kako pevaš? Da. I šta su ti rekli u proseku? Bilo je i pozitivnih komentara i negativnih. Znači, bilo je pozitivnih. Ali ti podnosiš to i jedno i drugo. Da, podnosim sve. Tako je, to je pravi profesionalac. Kad možeš sve da podneseš, to je jako važno. Da podnosiš kritiku. Ajmo da čujemo drugu pesmu. Ali što bolje? Evo Marija Šerifović, Molitva. Može. Znaš ovo pesmu? Molitva kao žar na mojim usnama je. Molitva mesto reči samo i nekoje. Dijana, izvini, molim te. Mlada si devojka, jako si mlada devojka i ima vremena za tebe. Važno si se dobro organizovala. E sad, vodi računa o pevanju, znači, morat ćeš da radiš najviše na tome. Ja ti neću dati da prođeš, ako se ja pitam, moje odgovor ne.
Leno, moraš odlučiti. Pre svega ja čestitam na hrabrosti. Pošto treba imati hrabrosti doći i stati tu, samo moje mišljenje je da dete tu ne treba stvarati iluziju. Da treba da se bavi poslom kojim ne treba, jer danas kad imaš godina koliko imaš, malo, 15 godina, ti imaš sasvim dovoljno vremena da se opredeliš za nešto drugo u čemu ćeš sebe zaista pronaći. Stvarno si pedagog, vrhunski, Leno, svaka ti čast. Ja se bavim pevanjem, znam koliko je teško i kada si u nečemu jako dobar, to nije jednostavno i zato mislim da bi bilo dobro da se baviš nečim u čemu ćeš se zaista pronaći, a mislim da to nije pevanje. Dijana, ja te neću uopšte zadržavati više. Znaš, ovo je neverovatno. Ej, si okej? Pa ne baš. Ne, a? Ne. Su ti se snovi sada srušili ili? Pa srušili su se, ali ja idem iz početka dalje, neću odustati. Šta ćeš reći svoj podršci onim brojnim fanovima koji su eto, tebe dopratili do ovde? Razumeće oni mene. Idu oni sa mnom dalje, znam. Ja ću da nastavim Dijani da pišem pesme. Pošto je njen broj 1311, sam došla na tu ideju da napišem pesmu. 1311 stepenica trebalo mi je da stignem do tebe.